Najvažnije je da se čovjek nikada ovdje ne vređa ni sa kim. To je moj savjet svima ovdje. Ajmo da budemo malo kulturni, da pokažemo kulture i da pokažemo da možemo i rečimo da rešavamo neke stvari. Tako je. Janjuš, to je moj brat generalno. Srednji budžet za mog brata. Svom brat. Sad ću ti reći zašto. Pa, znaš kako? Mislim da je srednji budžet skroz korektan. Jasno. Iskreno. Daleko od toga da si za mali, jesi za veliki, mislim, budžet, ali hoću ti kažem, brate, da ja mislim da ti već u šteku imaš bar jedno 23 soma. To nema veze. Jer si nakupio ovamo, naravno, tri nedelje si tamo. Budžet je stvarno ono što sam očekivao i veruj mi svaka čast. Stvarno. Da, iskreno, brate moj, to ti je stvarno moje iskreno mišljenje. Ovdje. Ti naravno znaš da mi imamo drugo mišljenje. Tamo jasno, drugo mišljenje. Dan, sve naravno. Jasno, znaš sve. Sve znaš, brate moj. Tvoje učešće ovdje fenomenalno. Vrtiš ih kad hoćeš, kad nećeš, nećeš. Realno, nazvat ćemo ga, pa možemo slobodno, tata realitija. Zna kad treba da bude ironičan, zna kad treba da bude iskren i radi sve iskreno. Nekome smeta njegova ironija, meni apsolutno ne, jer smatram da da čovjek to radi profesionalno. Realno, čovjek koji generalno, siguran sam da nasmeva publiku možda i najviše, top 1 mjesto. Radiš potpuno prirodno, ne nasilno, ne nametno. Kad te isprovociraju, reaguješ potpuno prirodno. Ali ti si, brate, ovdje i sve znaš. Lepo mišljenje imamo, tebi to znaš, što napolju. Mi smo brate, drugovi. Jesmo, brate. Malo ko si uzavljeno. Nećeš dobiti, slobodno je čačka. Ma neću, znao na da se brani. Ljubite tvoj brat, respekt veliki za tebe. Hvala ti puno brata. Srca, znači, oduševio si me, znači, ovo. Ne. Ko je ovo? Pa ide mali i srednji mi daj. Rekao sam i to je to, šta? Ko me jebe, a? Stvarno van svake pameti da 100 bude garniture su kad je pun 100, eventualno kad neko ima poštedu. 100 je za sastanke, to je poštovanje sastanaka, ljudi. Da, ajmo. Nema nigde nikog. Ne, nego poštuj svoj dinar, upravo je Marko. Svi, ne mislim samo na tebe, jebote. Gospođa Milena. Dobar dan, gospođo Milena. Kako se osjećate danas? Dobar dan. Kako se osjećate danas? Nevažno, kažite šta imate, gospodine mladi. Dobro. Perfidna ste osoba. Generalno. I mislim da barem ovdje niste dobar čovjek. Napolju ne znam i ne ulazim u to, ali i ovdje za sada i u mojim očima niste dobar čovjek. I to vam iskreno mislim. Reči koje izgovarate, vokabular koji koristite, ja smatram da je možda eto, za vaše godine, što se kaže, boli vas uvo. Ali eto, ako ja mogu da budem, da se trudim da budem pristojan spram svih uvreda koje sam dobio, a vi ih niste dobili stvarno jer ste žene i generalno opet to je neka prednost i drago mi je što vas ne vređaju na način na koji vređaju meni i ne treba. Ja vam želim da vas niko nikada ovdje ne uvredi, niti bilo koga. Smatram da ste vi ta koja prva vređa, generalno u većini slučajeva, zato što, kako bih rekao, malo ste impulsivni. Poludite u nekom trenutku i stvarno odbrusite dobro. E sad, ne kažem ja, nekome to lepo, nekome nije. Meni lično nije i to je samo moje lično pravo. To što ja imam neki ugovor sam sa sobom u svojoj glavi da neću da vređam ljude ovdje, generalno ni ne vređam napolju, ne treba ni da vas zanima, da vas interesuje. Ali ja vas neću nikad uvrediti, nisam vas nikad uvredio. Misliš? Znam. Tvrdiš? Tvrdim, apsolutno tvrdim, da. Tvrdim do toga da možemo otići na sud gdje god poželite, ikad, u svakom trenutku, nikada vas nisam uvredio i nikada vas neću uvrediti. I zbog godina, i zbog toga što ste žena, ja poštujem žene i pozdrav za sve žene, moramo da se borimo za veća prava žena, apsolutno. Hoću da vam kažem, gospođo Milena, da sam ja sa vama i dalje na vi, da me nazivate jako pogrešnim imenima i mislim da to nisam zaslužio generalno. Mislim da generalno to nisam zaslužio, jer prosto nemate razloga da u meni vidite bilo kakvu vrstu konkurencije. Vi ovdje definitivno najviše tražite konkurenciju, pogotovo se bazirate najviše na prva mjesta, druga, treća, i onda pronalazite te ljude i malo ih pikirate, rekao bih. To se osjeća i to se vidi. Mene ne interesuje mjesto. Mene interesuje iskrenost, ponašanje,
i poštovanje. Ništa dalje od toga. I trudit ću se da do kraja ostanem takav. Što se tiče vaše borbe za prvo mesto, vaše želje da budete prvi, drugi, treći, koliko god vi to želili, mislim, da odlučujete vi. Imate pravo na competitive game, to je normalno, da budete kompetitivni, to je super. Svako od nas se ovde bori za nešto. I to je vaše apsolutno pravo. Samo nemojte eto da koristite te vaše prljave igrice, jer mislite da ste autoritet ovde. Možda jeste nekome ko poštuje takav način izlaganja. Ja definitivno ne. Ja verujem da ćete sigurno poraditi na tome, jer to je za jednu damu potpuno nepotrebno. Vi sebe smatrate damom, ja verujem u to. Jednoj dami ne priliči iskreno takvo ponašanje. Ja vas gledam kao damu i uvijek ću vas gledati. Kao i svaku ženu ovde do trenutka dok me to ne polije vodom i slično. Mislim da te reakcije nisu ovde nikome potrebne. Jer nije ni lako izdržiti sve to. Treba čovjek biti jako strpljiv. Kad god prođete kućom, uvredite me na neki način, dobacite mi, dobacim vam. Može tišina, da mogu da čujem čoveka ispred sebe, hvala. Samo lagano, ljudi, podelit ću svima budžet. Što se frustirate? Pa imate dve mogućnosti, da ćutite i da me čujete ili da pričate i da me čujete. Što vi pričate glasnije, to ću ja tiše. Eto, to vam je moje iskreno mišljenje vama. Tako da, gospođa Milena, opet ponavljam, ne treba da zbog vaše želje za prvim mestom gazite ovde po ljudima. Treba da posjedujete fair play igru i želju. Iako je vaš target, kao onaj što pričate i što tvrdite da jeste i vaša želja, to se vidi, nemojte baš gaziti preko svega. Neka postoje neka moralna načela, neka igra fair play, neka, ajde da kažemo, analiza ljudi, poštovanje opet, neko ono ljudsko. Tako da vam mali budžet i nadam se da ćete vremenom da moje reči urode plodom. Hvala, je sad jedna replika ovako na tvoje izlaganje. Napravit ću jednu kratku retrospektivu tvog ulaska ovde. Ušao si onako na velika zvona u svom nekom maniru, prošao si pored svih ljudi, ne upoznavši si, ne predstaviši se nikome, dok tu nisi seo. Sa mnom pričam o mom ličnom odnosu sa tobom, pošto si ovde izneo niz gluposti, kad si mi se obraćao prilikom dodele budžeta. Evo ovako, od samog tvog ulaska nijednu ružnu reč ti nisam uputila, nijednu kritiku ti nisam uputila, ničim te nisam uvredila i tako je bilo od samog starta. Moje jedino obraćanje tebi, koje tebi nije odgovaralo, je kad sam ja sedela ovde, ti si sedeo u uglu, bebica je sedeo na metar od tebe, obratila sam se, već sam te pitala, a ponovo te pitam, da li se sećaš kojom rečenicu? Ja sam rekao da i uvredili ste me tada. A ponovi mi, molim te, rečenicu kojom sam te uvredila. Pa, znate kako, ne bi da ponavljam. Ok, u redu. Znači, ima dana, gledalci napolju, to vide, to će videti učesnici. Vide, jer ne želim da ponavljam uvrede, ja sam rekao uvrede da uzimam u svoje usta, hvala. To će videti učesnici jednoga dana ukućeni, kada budu izašli odavde. Apsolutno, ne želim da ponavljam uvrede, čak te nisam uvredila, čak sam ti se obratila sa momenat i rukom, znači zatražila sam tvoju pažnju, rekla sam polu rečenicu, vrlo kratku rečenicu i tada te nisam uvredila. Želim sada da kažem da od tog trenutka ti krećeš najstrašniji rat protiv mene. Da ti koji si malo pre rekao da koristim svaku priliku kada prolazim kroz kuću te uvredim, ja sada kažem, a gledalci to vide, možda ukućeni ne, da nisam prošla ni jedne sekunde kroz ovu kuću, da mi se nisi obratio baba, babo. Želim da te podsjetim da ako misliš da su uvrede puši, kurac, jedi, govna, serem ti se usta, mamu ti jebem, koje god, ne obraćam s tebi lično. Ne znam, ali meni jesu. Da tu, dragi moji, ovde nisu jedine uvrede. Dobro. Mnogo težih uvreda ima u tim vašim spakovnim šarenim papirićima, dozvoli mi da repliciram, koje ovde iznosite i govorite uporno, ja ovde nikog ne vređem. Bogu hvala, ja ću baba biti svojem unučetu, tebi baba nisam, niti ću biti. I sad želim da se obratim ovako svim gledaocima,
da malo razmotre tvoj animozitet in general, što bi ti rekao na engleskom, kada su žene u pitanju. Ko tebi daje za pravo da ti žene 45 plus nazivaš babama, karakondžulama, nakazama? Ne, Bože, svašta, nisam nikad iskoristio taj izraz. Molim lepo, da ti kažem nešto. Nikad u svom životu ili karakondžal, šta je to? Bože, evo ovako, znači ako ti misliš, ja tvrdim da karakondžula nisam rekao, jer ne iznosiš psovke, ti žene, ne, da li me pratiš, šta pričam, joćeš mi dozvoliti da repliciram, jer sad ćemo do pola devet. Jer malo mi je... Znači, hoćeš mi dozvoliti da odgovorim? Hoću. Hvala ti. Ako misliš, ti kao i neki ukućani, ali tebi se lično obraćam, da su vređenja samo psovke, netačno je. Netačno je. Znači, ajmo da malo psovke... Uporno me, ne. Pohvalimo, a? Vidi, gore je biti inteligentan. Što bi rekao Mića, kako se ja, kako ću ja odgovoriti na vaše provokacije, koje su vrlo niske, drske i bezobrazne. Objasnite moje niske provokacije. Kako ti to kad god prođem pro tebe, meni kažeš, ba, gde si babo jedna? Nisam to rekao. Neko, kako se to zove? Šta je to kompliment? Ja kažem gospođo. Pa jel te? Pa jel te, pa gospođa se za mene. Nisi rekao gospođo nijednom, nego babo. Baba. Eventualno sam možda rekao bako. Bako što su vam krupne oči. Iskoristio floskulu iz Crvenkape. Bako, bako što su vam krupne oči. Ti degradiraš žene. Ako je to problem, super. Ide kako degradiraš žene. Nikada i nisam i nikada neću. Velika podrška za sve ugrožene žene. Neki merač godina i ukoliko... neki ljudi koji su ovaj reality osmislili i koji odlučuju o tome ko će ovde ući, ne smatram da su nas 40 plus ovde ubacili, pošto su mentalno zaostali. To je samo moje mišljenje o vama. Pa si došao ti, znači ti si mene oslovljavao sa babom. Ja sam rekao bako, bako. Baba sam i bit ću, Bogu hvala, kada moji sinovi koji su tvoje godište budu dobili decu. A dotle ti, jedan mali, hvala. Ljigavko. Hvala. Ja vas neću uvrediti. Drski. Hvala. Bezobrazni. Hvala. Iskompleksirani. Hvala. Manijače iza tastature. Hvala. Ti si pravi opis takvog momka, nažalost, koji se ovde i te kako služiš provokacijama. Malopre si također napomenuo da ovde nema klanova. Ti si te kako jedan od onih koji se priklanja klanovima. Kada si se obraćao Lakiću, gledao si u mene i obraćao si se ponovo na isti način kako ja repliciram. Što bi rekao Mića, ja imam dovoljan broj godina da znam kako ću svima koji me budu vređali na bilo koji način da odgovaram. To je moje legitimno pravo i neka meni gledaoci sude zbog toga i sva javnost koja treba. Znači, ne vidim zašto si i tu provokativan dok se obraćaš Lakiću da gledaš i upireš u mom pravcu kako hteo si da kažeš, a to takođe gledaoci mogu već da vide na klipovima i na YouTube-u, kako ja brutalno odgovaram jednom šatro gospodinu pod navodnicima. To je moje pravo, gospođe, da kažem da to nije lepo. Koji kao i ti nije vređao. Ja vas nikada nisam uvredio to znati, to tvrdim. Znači, još jednom ću da ti podvučem. Ja ti sada kažem, to što misliš da ćeš ovde 7 dana da trlahaš, da ćeš ovde za ovim stolom da se proseravaš i da nas zajebavaš, da nas držiš do 12, što se mene tiče, imam pravo na repliku ako ću sad pola sata. Naravno, ja ne znam. Evo ovako, mogu ti reći da će to biti 7 dana, mogu ti reći da si se grdno zajebao kad si se zaleteo ničim izazvan na određene ljude, ali ničim izazvan. Tebe ovde zaista niko nije dirao. Ja te lično zaista nisam dirala. Sad ste mi izvređali opet. Zaista te nisam dirala. Evo opet ste mi izvređali, ja vam nisam uzvratio i neću. Zaista te nisam dirala. Ja vas neću. Ali sada ti govorim moju repliku na tvoju dodelu budžeta. Budi ti tako mlad, školovan, obrazovan, inspirativan, kreativan, savremen i modern, neko ko neće degradirati žene. Ne degradiran, kako sam degradiran? Što tvoja mama rekao si je malo mlađi ili starije od mene. Znači, ja sam ponosna što moji sinovi hiljaditi deo tvoje ličnosti nemaju. U redu. Što se ježim nevaspitanih, prenaglašenih ljudi kao što si ti
I ne zaboravi, još jednom ti se obraćam, znači imat ćemo svaki dan ovde do zadnjeg dana, a vrlo ću se tobom baviti ukoliko nastaviš. Ja sam predsednik. Dame, ti si za moj pojam Nikola, predsednik si, što bi rekao Đedović, u zemlji Šešira. Znate kako, gospođo, svako od nas ovde ima pravo da ima svoj naziv. Ovde ima troje Nikola, ja sam predsednik. Duplo sam starije od tebe. Ti se zovi kako god želiš, ja sam ovde kuma nacionale, nisam Milena, pa se i ti meni tako obraćaš. Ok, onda ćemo tako. Ako budeš želeo da ti se obraćam s predsedniče, mada je malo heavy reč. Evo sad ovako da ti kažem još nešto. Nisam te dirala, nisam te provocirala, nisam te ređala. Na svaku tvoju drskost, provokativnu, usmerenu ka meni, a to što bi ti rekao gledaoci, te kako mogu da vide, usraću ti se u život, vređaću te svakoga dana i radit ću sve ono što mislim ja na moj način. Kada si mi dodeljivao budžet, niko te nije pitao za psihološku procenu mog profila, da li sam ja agresivna, napadna. Ne, nasmeću se i poljubit ću te u dupe, jer si ti mnogo sladan. Ja vam šaljem ljubav, ako možete da je osjetite. Slušaj, ti kažem, nemoj sebe ovde da predstavljaš. Tu svoju inteligenciju si mogao i dalje da zadržiš na tastaturi. U redu, hvala. Slažem se apsolutno da si pratio realiti, ja nisam. Ali tebi neću dozvoliti da se sa mnom ovde zajebavaš na bilo koji način. Ako je moje mišljenje to izazvalo vama, i od dana današnjeg pa nadalje ću stalno da se obraćam tu istoj javnosti kojima se ti tako ludi duhoviti. Hej, braćo moja, ne dajte me, alo, od ovih ljudi. Da ih tako degradira žene i pozvaću sve žene, pošto ti pričaš, druže, o prvom mestu od dana kad si ušao. Od prvom mestu. Ja pomenula nisam ni finale, ni prvo, ni drugo, ni treće mesto. Moj budžet je dovoljan da ne moram nijedno mesto da osvojim, ali i tekako nisam došla ovde da se sa mnom sprdaju miševi karakterni kao što si ti. I naravno, to je lično mišljenje. Možeš da zadržiš za sebe, jer apsolutno nećeš ti meni govoriti kada ću ja da sednem. Gospodja, šta vam je? Nećeš ti meni govoriti kada ću ja da sednem. U redu. Znači, vidi. Sve što si meni rekao, slagao si. Uvredio si me, da. Kako? U klanovima si i tekako. Kako sam vas uvredio? U klanovima nisam samostalan, Vuk sam od nje. Apsolutno, broj tri. Ti si taj koji pričao prvim mestima, kome se treće su gaće za prvo mesto. Iskreno se nadam da te cela nacija 25 plus neće podržati, zato što ovde ne mogu da se te gospođe, ja nisam reality igrač, ja sam programer. Ja ću izaći i nastaviti svoj biznis. Ja sam sad reality igrač, gospođe. Sve dok je Miša ovde sa određenim brojem godina, ko si ti da ti nekog deklarišeš po broju godina? Samo te pitam. Ne deklarišem, ja samo govorim o poštovanju. Jer ja tebe nisam ovde deklarisala kao žvalavog balavca s tim kvazi brčićima. Hvala. Svataš, a ti mene deklarišeš. Ne shvatim, jer mi vređati dalje, ja vas ne. Sada ti ja objasnim. U redu. Baba će da se vrlo igra sa tobom. Hvala vam. Pošto si poželeo taj reality, pa ćeš ga i dobiti. A još jednom da te podsjetim. Još jednom. Da te od tvog ulaska nikada nisam uvredila. Nije vas. Nikada ti se uvredila. Vi ste mene prvi od dana tamo. Obratila. Ja sam samo poželeo da me ne vređati. To gledalce molim da vrate kako sam te uvredila. Kako sam te uvredila, gde sam te zaustavila i rekla izvini i podigla ruku i rekla četiri reči, jako dobro ih se sećam. Ako je to dečko za tebe uvreda, ti treba se vratiš u 8.2. Ja vam opet ponavljam, ja vas nisam ni u jednom trenutku uvredio. Hvala vam za ove reči. Ja poštujem žene. Ja fakultet nemam. I tvoja samoukost u IT-u. I elementarnu kulturu nemaš na koju se pozivaš. Pa imam, čim ćutim na vaše vređanje. Jer si ovde nekoliko puta rekao dajte ljudi da budemo pristojni, odmerni i kulturni. U redu. Pošto si hteo argumentovano, ovo ti je argumentovan. Sa uvredama, ali u redu. Hvala vam. Moje uvrede su odgovor. Ne vređam i nikad vas neću uvrediti. Podsjetit ću te još jednom. Šaljem vam, ako mogu, ljubav koju možete da osjetite vašim srcem. Svaki prolazak moj kroz kuću, pored tebe, je bio tvoja provokacija. Nikad. Veruj mi, odgovorit ću ti na svako. Nije fair, ali u redu. Pozdrav za sve žene 25 plus. U redu. Eto, sedite malo tamo. Hvala. Nemoj da mi govoriš da sednem, jer sedeti neću. Pa da sednete. Jer sedeti neću. Da završimo.
možeš da kažeš hvala gospođo, ja da ti se zahvalim i da sedim. A te priče sedi, sedi dole, neću sesti. Sam samo rekao, sad me lepo pozdravi, hajde, lepo me isprati na moje mesto. Kako to dolikuje, pošto ste jedan mladi školovani gospodin. Rekao sam, sedite dole da ja završim deljenje budžeta. E, tako već može. Tako već može. Vratite se na mesto, sedite da bi ja završio deljenje budžeta. Tako već može. A ne znam čemu ovo unošenje u lice. Hvala lepo. Ja sam ti prišla. Ali u redu. Unošenje u lice ne zna šta je. Kako god, Milena, hvala vam na ovom izlaganju. Molim lepo. S vaše strane, bilo je jako neprijatno. Hvala vama na budžetu. Uzet ću oba.